U skladu sa dnevnim redom i regionalna radiotelevizija Vranje je došla na red. Odbornici su bili u prilici da pročitaju svaku stavku našeg poslovanja. Finansijski pokazatelji jasno ko na dlanu kažu da je poštovana i odluka o smanjenju zarada i uputstvo o štednji. Što se tiče troškova i tabele troškova, jasno se vidi da su u 2014. godini svi ostvareni troškovi manji od planiranih. Ukupni troškovi su manji za 8,3% u odnosu na planirane, pri čemu su troškovi zarada koji se finansiraju iz budžeta manji od planiranih za 1,4%, dok su svi ostali troškovi koji se finansiraju iz sopstvenih prihoda manji za 23,3%. Na dan 31.12.2014. godine preduzeće Radio Televizija Vranje ima potraživanje od kupaca u iznosu od 6.787.850 dinara, a dobavljačima iznose 2.199.058 dinara. Sam program tokom cele prethodne godine, kao što reče Veličković, svi su mogli da vide i prate, jer nema javnijeg i transparentnijeg rada nego što je rad jedne medijske kuće. Sve ode u etar i sve se vidi. Ovoga puta napore zaposlenih u našoj kući konačno je primetila i opozicija. S obzirom na totalni medijski mrak, znači u posljednje vreme ova televizija se ponaša mnogo korektnije nego što se ponašala u prethodnom periodu. Evo, to zaista kažem pred širokim auditorijom, jer to zaista mislim. Ako nastavi posle ovoga opet ću da ih kritikujem, znači maksimalno koliko mogu. I sad kad bi vi mene pitali da li da ostane RTS ili RTV, ja bih rekao RTV, jer se ponaša korektnije. Znači, potpuno iskreno pričam, ja, verujte mi, znači uvijek ću da kažem ono što je ispravno, ono što jeste je istina. Evo, rekao sam to danas i direktoru, evo, kažem i za ovom govornicom. Pripadnici pozicije svojim glasanjem i usvajanjem izveštaja pokazali su da su zadovoljni radom naše medijske kuće, pa više nije ni bilo diskusija. Konačno je jedan izveštaj zadovoljio sve strane na sednici koju je, kao i mnogo puta do sada, naša kuća prenosila direktno.